Mladi ljudi u svojim godinama jako često mogu čuti ti ne možeš ovo, ti ne možeš ono, ti nisi spreman na ovo, ti nisi spreman na ono. E sad u ovom videu ću ja vam pokazati da kad nešto želiš, ti to možeš. Ovo je jedan challenge u kojemu moji fanovi meni pišu na jednu sliku što ja da napravim u javnosti. I ja ću čitati te komentare, idemo to napraviti. Prvi komentar kaže, kliži bez klizaljke. I još jedan komentar kaže, napravi piruetu na klizalištu. Idemo. Evo, mogu. Pirueta. To je to. Dobre. Sljedeći komentar. Zamoli nekog nepoznatog za ples. Evo, probajte i to. Gospodine, jeste za ples? Na brzinu. Evo, gledajte. Na brzinu. Ra-ta-ta-tam. Ta-tam. Ta-tam. Ta-ra-ram. Čekajte, jedna pirueta okret. Ta-tam. Ta-tam. Ta-ram. Ta-ta-ta. Bravo, hvala. Sljedeći komentar nam kaže, probaj dobiti kobasicu za trik. Trik, ajmo probaj. Ja sam inače mađioničar. I ja bi vama htio pokazati jedan trik, a vi meni za uzor dajte jednu kobasicu. Jel može? Ruka, jel tako? Potpuno normalna. Pregledaj da nije gumena. Pregledaj da nije gumena ruka. Nije, normalna ruka. Ok, stavit ću ovako ovdje ruku na pod. I prvo ću okreni dok li ide. Može. Ovako. Dobro, e dalje ne ide, ali ću pratiti još malo. Ovako. I još malo. I još malo. Dobre. To je to. Gledaj kako je ovo namočeno fino. Evo ga, malo, malo curi. Male. Malo ljuto. Odpojit će se. Sad je cilj napraviti što više selfija u jednoj minuti. Pajmo. Strancima. Dalje, dalje, dalje. Dalje, može da se upe. Super. Dalje, može da se upe. Bravo, super, idemo dalje. Dalje, tramaj, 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 tramaj. Može da se upe. Super. Odlično, idemo dalje. Može da se upe. Idemo dalje. Gospodine, super je zvati danas, zato mi je selfie, selfie, bravo, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, ti, možda je selfie, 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 bravo, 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 selfie, još je, selfie, aaaah, eto, buk, gospodine, možda je selfie, svaka čast, idemo dalje, ovo će mi dobro, izvedi striptease na sredulice, nešto tako, sljedeći put kad ti neko kaže da nema lijeka protiv mamurluka ili da ne možeš naći posao tokom zimskih praznika, samo posjeti tkokaze.hr, oni ti imaju odgovor na baš sve. I da, subscribe na Jumbus za još više ovakvih fun videa. Vidimo se, bok!